16. oktobar danas, zvanično je juče počela grejna sezona, koju smo mi, moram da kažem, spremno čekali u toplani i završili smo sve ono što smo trebali da završimo između dve grejne sezone, odradili remont i u kotlarnici i u gradu pod stanicama. Međutim, juče zbog izuzetno toplog dana nije bilo svrhe paliti naše postrojenje, međutim, eto, malo hladni talas danas i mi smo jutros negde pre 5 sati ujutru pokrenuli naša postrojenja i ja očekujem da su već sada svi objekti koji su na sistemu daljinskog grejanja već topli. Temperatura polako raste, mi ćemo praviti prekide u grejanju i pratit ćemo prognozu, naravno, kako god bude bilo potrebe, mi ćemo obezbediti tople objekte našim korisnicima. Ono što pretpostavljam zanima sve, a to je da li smo mi spremni. Da, spremni smo i u tehničkom smislu, sve što smo trebali završiti, završili smo. Imamo ugovoreno snabdevanje gasa za celu sezonu, imamo neki deo već i plaćen, tako da ne očekujem nikakve probleme u narednom periodu, osim ovog, da kažem, prelaznog vremena. Sad su sve naše ekipe na terenu, ozračavaju sistem, jer uvijek je tih prvih nekoliko dana su te neke uobičajene dečje bolesti na koje mi stvarno, moram da kažem, brzo reagujemo i bit će to tako sve dok se ne dođe oni baš hladni dani i kada krenemo u celodnevni režim grejanja.